Upravo je završeno ročište između tebe i Milene Kačavende, pa evo da čujemo, Milena je zbrisala, da tako kažem, uletela u auto, nije tela da da izjavu. Da, pa evo da čujemo od tebe šta se izdešavalo. Ništa, imali smo glavno ročište, u smislu sad ja neću neke termine znati da ti kažem, ali uopšteno sada će završno da gledamo snimke. Sada sam ja svoj iskaz dala po onome što sam je tužila, ona nije to želela, čak je branio cen teo da se to još uvek odložilo, ona se ne seća prosto šta je to sve izjavila, a ja sam, kada sam davala svoj iskaz, počela sa time da čovek kada laže ne može se setiti svojih laži, istine, valjda možeš uvek da se setiš. Tako da sam obrazložila sve ono zašto sam je tužila, vrlo jasno, decidno, glasno, uputila sudiju sve to šta je bilo, objasnila gde, na kojoj televiziji, šta se radi, šta se spinuje, šta se priča i eto, to je otprilike onako, sažvakala sam je.